U novoj epizodi podcasta Svetionik sa nama je Zoran Kesić, voditelj satirične emisije 24 minuta, srpski John Oliver. Ove godine se obeležava 10 godina emisije i tim povodom smo pozvali Zorana u goste. Zoran Kesić nije samo srpski fenomen, već i regionalni, jer Zorana vole da gledaju ljudi širom bivše Jugoslavije. Danas razgovaramo o ulozi političke satire u društvu, o stanju demokratije u Srbiji, kao i uopšteno govoreći o svetu u kojem živimo. Zoran Kesić je autor i voditelj emisije 24 minuta sa Zoranom Kesićem, koja se već 10 godina na satiričan način bavi dnevno-političkim temama u Srbiji i regionu. Svoju medijsku karijeru je započeo 1994. godine na televiziji Studio B u ulozi reportera u emisiji Beograde Dobro jutro. Kao voditelj na istoj televiziji, prvi put se okušao u emisiji Svetionik. Od 2000. godine Zoran je imao svoju autorsku emisiju na televiziji B92, a potom i nekoliko emisija na lokalnoj televiziji Metropolis. Pored 24 minuta, njegovu voditeljsku karijeru obeležile su i emisije Dezinformator, kao i autorska talk show emisija Fajrunt Republika. Prvo pitanje za tebe, Zoran. Stotine hiljada ljudi redovno gleda tvoju emisiju 24 minuta iz nedelje u nedelju već 10 godina. S obzirom da emisija u ovom formatu postoji tek posle dolaska naprednjaka na vlast, ona na neki način predstavlja i hroniku sunovrata srpske demokratije. Mnogim građanima Srbije 24 minuta je praktično jedini izvor informacija, jer im je, kako često govore, sve ostalo im se smučilo. Neki kažu da je upravo snaga 24 minuta što informiše i deo populacije koji više uopšte ne gleda informativni program televizije ili to nikad nije ni činio. U ovom smislu se može slobodno reći da tvoja emisija ne samo da zabavlja, nego da obavlja osnovnu društvenu funkciju medija, a to je da građane pravovremeno informiše o stvarima koje se dešavaju u društvu. Drugi pak kažu da tvoja emisija na neki način kroz šalu banalizuje strašne stvari koje nam se dešavaju. Sigurno si čuo i ove komentare ponekad. Kako ti gledaš na celu stvar? Pa, mi kada smo počinjali da radimo ovu emisiju, kada smo tek se dogovarali, imali smo plan da pokušamo da napravimo emisiju u kojoj bismo sami bili zadovoljni, emisiju koju bismo i sami kao gledaoci voleli da gledamo na televiziji. Dakle, poenta je da ta emisija bude nešto što je prirodno iz nas izlazi, što nije nešto što bismo radili, ok, za pare, naravno, motiv je svakog posla je da zaradiš, ali ovo je mnogo više od posla u smislu da se bavi istinom, a glavni zadatak novinarstva jeste istina ili potraga za istinom. I onda u tom smislu teško je praviti emisiju koja se bavi istinom, a da ti ne predstavlja mnogo više od pukog posla i puke zarade. Tako da ova emisija za nas mnogo brzo postala mnogo više od posla, postala je naš život. Mi koji je stvaramo smo postali mnogo više od kolega, postali smo prijatelji, što podrazumeva i rođenje dece i rođendane i zajedničke žurke i letovanja, zimovanja. Dakle, naše žene se druže mimo nas i udružuju protiv nas. Tako da emisija je brzo postala porodica. Porodica, a kada imaš porodicu, tu dolazi i do razmirica, često svađa i tako dalje, ali ono što vezuje porodicu jeste pre svega ljubav i poverenje i poštovanje i ti ne želiš da ničim uprljaš. To što ti je jako bitno. I prvo mogu da kažem vezano za emisiju da svih ovih 10 godina mi zaista smo ponosni ovom emisijom i meni bar će to za sad je sigurno jedan opus magnum moje karijere do sadašnje koja traje već više od 25 godina, nije ovo jedino što sam radio. E sada, osnovni zadaci naše emisije od početka bili su da bude aktuelna, da bude satirična, da bude direktna,
Dakle, da u svakoj temi koju obrađujemo imamo jasno izražen naš stav. Dakle, naša emisija je sve samo ne objektivna. Mi nismo u obavezi da se bavimo objektivnim novinarstvom. Jer ova emisija je zapravo jedna TV kolumna. Kolumna nam služi da autor, novinar, kolumnista izrazi svoj stav prema određenoj temi. Dakle, ova emisija je naš stav, naša kolumna prema određenim događajima i ona podrazumeva subjektivnost, podrazumeva naš lični stav. Da kaže ovo nam se sviđa ili češće ovo nam se ne sviđa i jako nam se ne sviđa i nervozni smo i ljuti smo i to ćete sada vidjeti u našem tekstu i od našeg voditelja. U tom smislu emisija jeste informativna jer pokriva sve one teme koje nas privatno kao autor emisije pogađaju i nerviraju i za koje mislimo da nisu dobre za naše društvo. Satirična je naravno zbog naše, kažem naravno zbog naših karaktera, kolege iz Newsneta i Sale Saničanin, naš reditelj i ja lično. Mislim da nam je dosadno ako nešto bar nije smešno. Da. I zato je emisija jeste delom satirična. E sada, na ovu primetbu da neki smatraju da smo mi, kako se to kaže, izduvni ventil ili ne znam nija šta, bensedin za opravdani bes građana, pa da mi umrtvljujemo taj bes, mislim da je to besmisleno. Da, to je teorija zavere. Pa dobro, popularne su ove teorije zavere. Vidimo i na izborima ovim nedavno održanim da su popularne teorije zavere i zagovornici tih teorija. Tako da, ne znam šta bi bila onda opcija da se ne bavimo našim poslom i onda bi taj opravdani bes naroda kuljao jer nema eto naše emisije i onda bi izašli hiljadama na ulice ili još bolje izašli na izbore u značajno većem procentu. Imali bismo izlaznost od 65-70%, a ne ko sad jedva preko 50. Samo da nema naše emisije. Mislim da je to besmisleno i mislim da se, kako da kažem, što bi je rekao jedan čovjek, odgovorno i posvećeno bavimo našim poslom i to zato što nam je drago da možemo glasno i jasno da kažemo ono što mislimo. Eto. Da, a da te pitam, iz godine u godinu se suočavamo sa konstantnim pogoršanjem situacije. Sad, politička scena je stvarno sve gora i gora, mislim, teško je to i opisati ponekad. Ja pretpostavljam da je izazovno u nekim situacijama pronaći humor. Imali smo, ne znam, 3. i 4. maj, tu ste svesno odlučili to i da ne radite u prvoj emisiji i tako dalje. Ali kako održavate humor u ovako sumurnom svetu u kojem živimo u našoj zemlji? Kada se dogodi nešto tako zaista nezapamćeno, onda se odreknemo humora potpuno. Niti mi nalazimo humor u sebi, niti je primereno tretirati te teme. Na sreću nije se često dešavalo. Bio je primer majske poplave pre koliko 8 godina. Jest. Nažalost, Ribnikar i strašne stvari u Mladenovcu. Tada nismo ni imali emisiju, a sljedeća emisija je bila potpuno ozbiljna. Naravno da mi nismo srećni kada se to desi, ali naravno da moramo da prilagodimo i svoju estetiku i pristup situaciji. Normalnim poznacima navoda okolnostima u okviru ove naše nenormalnosti, pa, nama je humor, kao što rekoh, beg. Nama je humor jedan odmak, jedna brana od da ne poludimo, kako da kažem. Jer događaji su sve češće toliko ludi da maltene naša satirična, kako da kažem, naš satirična obrada nije ni neophodna. Jeli? I onda ti se zategneš u situaciji da predstavnici vlasti u našoj zemlji bukvalno mogu da urade ili kažu šta god žele, a da to prođe, da nema nikakve konsekvencije, da nema nikakve reakcije, ne institucija, jer institucije su pod njihovom šapom, nego nema reakcije ni slobodno mislećih građana. Nema, jer kao da smo ona žaba koja se kuva, nije ni svesna da se kuva i navikli smo. Dakle, mi smo navikli na nenormalnost, mi smo navikli na laž, navikli smo da na nacionalnim frekvencijama imate neku popularnu voditeljku koja u emisiju u kojoj se priča o ubistvu devojčice u Makedoniji dovodi svoju je dete, drži je na krilu, ona šminka mamu u jednom neobaveznom maniru, to ide uživo, a u gosti u studiju pričaju detalje ubistva. Pa da li je devojčica koja je nekoliko godina starija od tog deteta ubijena pištoljem u glavu ili je zadavljena i devojčica to sluša, ta mala devojčica, i mi to gledamo. I nama je simpatično što devojčica šminka mamu, jer to je nešto najnormalnije, da devojčica u studiju ili
gde god šminka mamu i to je slatko. Ali ono što se izgovara i što čuje ta devojčica je grozno i uticaće na nju. I to je normalno, nema nikakve reakcije REM-a, nema nikakve reakcije građana. Hoću da kažem, mi smo se navikli na nenormalnost i onda je naš spas u tome da kažemo, ej, ljudi, ovo je ipak nenormalno i sada ćemo ga obraditi humorom, satirom i na ozbiljan način. To je naša lična odbrana, eto. Apropo nenormalnosti, jedno pitanje o konkurenciji. I pritom ne mislim na satiričare i komičare, već na političare koji svojim tragikomičnim nastupom prete da vama iz ekipe uzmu koru hleba iz usta. Kako se nosite sa tim izazovom? Pa, imamo dve situacije. Ima situacija kada političari namerno žele da urade nešto kako bi ispali simpatični ili bliski narodu ili snimaju ove predizborne spotove koje bi trebalo da ih pokažu kako su i oni ljudi od krvi i mesa, kako su oni spremni na šalu i na svoj račun, pa onda dovode svoje imitatore u studio, pa idu sa običnim građanima, rade sve ono što u normalnom životu ne rade. Dakle, za potrebe promocije oni to rade i to je njihov nameran pokušaj da ispadnu možda i smešni i očigledno nesavršeni da nam se prikažu kao deo nas, kao ljudi od krime se. To je jedan nivo koji parodiramo jer lažu. Drugi nivo je kada političari nesvesno ispadaju smešni u želji da budu ozbiljni, u želji da budu pametni, u želji da koriste izraze koji im očigledno nisu deo svakodnevnog govora, a eto nisu dovoljno ni načitani, ni obrazovani, ni elokventni, pa onda ispadaju smešni u želji da prikažu sebe višim nego što jesu. To su dve situacije, mi više volimo ovu drugu, jer je prirodnija. Jer dolazi iz prirodne želje čoveka, a pogotovo političara, da se predstavi boljim nego što jeste. Ova prva kad snimaju spotove, to je prosto igrana struktura i ne govori ništa od onoga što već znamo, a to je da obmanjuju birače da su nešto drugo što nisu. Da, ti spotovi su zaista izgledali kao da ih je ono, ekipa Top liste nadrealista režirala, ali a da te pitam u izborima, pošto upravo smo imali te izbore, da li mogu da te zamolim da prokomentarišiš njihov tok, šta je na tebe ovako ostavilo najveći utisak? Pa, ja sam dosta se angažavao oko ovih izbora. U kom smislu? U smislu pozivanja ljudi da izvrše svoju građansku dužnost. Ja bih voleo čak i da je obaveza, ali eto, izgleda da nije. I da daju svoj glas. Dakle, da se podsete da bi trebalo da im bude stalo da odlučuju u kakvoj zemlji, u kakvom gradu žele da žive. To sam nekako smatrao svojom obavezom i obavezom naše emisije, pa čak i kroz Proglas, kao jedan od potpisnika Proglasa, sam pozivao građane da glasaju. Učestvovao sam na jednoj tribini Proglasa i bio sam voditelj završnog skupa Proglasa u Beogradu. I bila mi je ogromna čast što sam na Bini i kasnije u kafani sa tim ljudima, jer koje zaista smatram pre svega poštenim, časnim ljudima, ljudima koje niko nije terao, niti niko nije na bilo koji način motivisao, bilo finansijski, bilo kako drugo, nemaju nikakve lukrativne interese i razloge da to rade što to rade. I zato sam ja često u emisiji pitao, pomalo u šali, a više u zbilji, koji vas đavo tera da to radite? Jer vi ne morate to da radite. Vi ste ostvareni ljudi. Vaša imena znače nešto. Vi imate uspešne karijere, vi imate ugled, vi imate svoje ja, vi imate dostojanstvo. Koji vas đavo tera da dopuštate da vas zbog vašeg angažmana provlače u najgorim novinama u Srbiji? Njihov odgovor je da im se podrazumeva da su svesni svoje odgovornosti i da taj svoj ugled moraju da koriste za nešto dobro. Pritom oni nisu pozivali za koga da se ne glasa, nego samo da se glasa. Moj prvi utisak, vraćam se na vaše pitanje, je razočaranost neodazivanjem ljudi u masovno većem broju na izbore. Dakle, zašto nemamo, ponovit ću, 60% izlaznosti? Zašto i dalje o budućnosti ove zemlje odlučuju ljudi koji svesno odlučuju da ne odlučuju? I tom svojom odlukom da ne odlučuju, utiču na mene i moju budućnost i budućnost moje dece. Zbog čega su pobednici i ovih izbora apstinenti? Dakle, ja ne znam zaista na koji način uticati na te ljude koji prosto dižu ruke od svega, da li su oni uspešno atrofirani medijskim uticajem otrovnim ove vlasti, već koliko 12
godina i šta je, ne znam. Dakle, prvi utisak je razočaranost i ne želim to da krijem uopšte. Zašto bih se pretvarao da sam nešto? Nemam političkih ambicija da bih delovao srećno ili... Ali ta razočaranost će u meni lično, ja se nadam i u mom timu s kojim radim emisiju, proizvesti jedno drugo, a to je inat. Da ono što smo od uvek imali, zašto da se uhvatimo, a to je naša emisija i to je naš stav, tek sad ćemo čvrsto uhvatiti i nećemo puštati ni za kakvu cenu. Još jače ćemo govoriti ono što mislimo, koliko god da su sve šanse protiv nas, koliko god da je atrofirana javnost protiv nas, a čak i nije protiv nas. Mislim da svi oni rado gledaju našu emisiju i svi će me potapšati po ramenu i svi će reći Kesiću majstore i svi će tražiti onu našu šolju. A kada treba da urade minimum svoje građanske dužnosti, neće to uraditi jer za Boga svi su isti, sjaši Kurta da uzjaši Murta i onako ništa od mene ne zavisi, ništa se ovom društvu neće promeniti. Super, onda ne moraš ni da nas gledaš i ja pozivam te građane da nas više ne gledaju. Imate zabavnih sadržaja, gledajte Voditeljku kako priča o ubistvu devojčice dok drži devojčicu u krilu. To vam je zanimljivo. Da. A vi, evo sad nešto malo, videli smo da je ovaj intervju u Ninu sa Aleksandrom Vučićem proizveo brojne polemike. I sad, iako je Vučić često tema vaše emisije, on u njoj nikad nije bio gost. Pretpostavljam da bi se i plašio da dođe. Da li i pod kojim uslovima bi ga ti pozvao da bude gost u emisiji 24 minuta i kako misliš da bi ta emisija izgledala? Ne bih ga pozvao da bude gost, kao što ne bih pozvao ni bilo kog političara, zato što naša emisija od početka, od kada postoji svih ovih 10 godina, ne ugošćava političare. Mi se bavimo obradom njihovih izjava, ali ih fizički u našem studiju nema. Tako smo rešili od početka i tako toga se držimo i danas. Ne kažem da u jednoj sezoni nećemo se probuditi i reći hej, hajde da počnemo da dovodimo političare sve. Ako budu normalni političari, ne, i ovakvi kakvi su, da pokušamo da ako tako naš tim odluči. Za sada je naša odluka ista ona kakva je već 10 godina, nema političara u našoj emisiji. Najbliže političar u našoj emisiji bila je pre par godina Vesna Pešić, koja je odavno nije aktivan političar i koja je još bio. I to je to. To je to, nema političara, to je naš stav. Što se tiče intervjua Ninu, smatram da nema ništa normalnije u jednoj zemlji da jedan ozbiljan politički magazin sa tako dugom tradicijom, da urednik tog magazina ne ugosti predsjednika države pred kraj godine. Najnormalnija stvar na svetu. Što je to nenormalno, to je napravila ova vlast, koja već godinama odbija pozive da dogostuje na N1 i Novoj S, a onda iste te televizije satanizuje, proglašava izdajnicima i ne znam ti ja šta sve ne. Dakle, oni su napravili tu nenormalnost. Naravno da je predsjedniku Srbije odgovaralo da u tom trenutku gostuje u Ninu, a na uredniku Nina Mićiću Libraku, koja ga jako poštujem, je bilo da odluči da li će izaći u susret želji predsjednika da njemu to politički odgovara ili će uraditi nešto što je najnormalnije za svakog urednika da konačno napravi intervju i da spita sve što želi najmoćnijeg čoveka u zemlji. Mić je odlučio da napravi taj intervju i ja apsolutno podržavam Miću Ljubrka. I pitao ga je sve što želi. Tako je. A ovo je odgovorio kako obično odgovara. Zorane, sad mi znamo da jako dobro govoriš ruski jezik. Često ga koristiš u svojim emisijama. Ne znam da li si imao prilike, i ovo mi je i pitanje, da se družiš sa ruskom zajednicom u jednom od ovih kafića koji su otvorili na Dorćulu, u Vračaru i od početka rata u Ukrajini mi ovde u Beogradskom centru za bezbednostnu politiku imamo Ruskinje i Ruse koji su pobegli od tamošnjeg režima i rade ovde sa nama. Sad mene zanima da li si kroz razgovore sa njima imao prilike da saznaš kako oni vide ovu našu realnost, ti ljudi koji su pobegli od Putina, pobegli od rata, od agresije koju je on započeo u Ukrajini, kako sad oni doživljavaju to obožavanje Putina u Srbiji, murale i... Jel si imao prilike da razgovaraš? Ja ne mogu da pričam o svom ličnom iskustvu sa Rusima, mogu samo da pričam o iskustvu sa malim Rusima. Aha. Sa malim Rusima koji idu u razred mog starijeg sina, u četvrti razred. Ima ih troje, dva dečaka i jedna devojčica i oni se jako lepo slažu, lepo su se uklopili. Dečaci igraju fudbal
i dobro igraju fudbal. Tako da, drago mi je što u razredu se ne primećuje nikakva razlika i to je divno kod dece. Recimo, u školi ima i crnkinja, ali ovaj naš stari sin ne zove, eno, ona kad kaže, kad ćemo objasniti šta je zanimljivo radila očeta, ne kaže ona crnkinja, nego ona Barbara, recimo, se zove. Da, jasno. Pa kako ne znate, Barbara, ni u jednom drugom mu ne pade na pamet da kaže. I to je divno kod dece. Da li je on Rus? On dobro igra fudbal. Matvej super igra fudbal. Znači, on je neki Matvej koji dobro igra fudbal i to je izružilo. Da li je on Rus, da li je Eskim, sve jedno je. I to je divno što kod dece postoji, kasnije to, nažalost, postane nešto drugo, da li pod uticajem roditelja ili pod uticajem društva. Ali ja mislim da Rusi koji su došli kod nas su pobegli od jednog stravičnog režima, od jednog režima koji proteruje i ubija svoje političke protivnike, od režima koji je odlučio da napadne jednu bratsku državu ili bi bar trebalo da bude bratska. Od jednog strašnog režima i te ljude treba razumeti i najsmešnije od svega su ti murali koje pominjete, da su neki naši ti mladi ljudi veći Rusi, veće ruske patriote od samih Rusa. Da. Što govori dovoljno o šizofrenosti, a da pitaš iste te crtače šta znaju o Rusiji suštinskoj, koje su ruske klasike pročitali, šta su od Tarkovskog pogledali, šta su, što jeste po meni Rusija, ono kad se kaže široka ruska duša, pa meni je široka ruska duša Tarkovski i Dostojevski i Čehov i meni lično najviše Daniel Harms, ali on nikad ga ne ubrajaju te, a Daniel Harms je meni ovde pa dalje svi. Do Vlatov, jeste, dobro, on je bio Fijandor, ali dobro, i možemo i tu da se nađemo, jeli? Ali ta percepcija te Rusije na tako površnom, primitivnom nivou neke velike naše sestre koja nas štiti, a pritom Srbija, bio je sjajan dokumentarni film, N1. Da li znate na kom je mestu Srbija u percepciji Rusa koji žive u Rusiji kao prijateljske zemlje? Možda je na nekom 10. 11. mestu. Apsolutno nas ne precipiraju kao Srbija, mi njih volimo. Ne, sete se negde kasno tek. Tako da to je sve jedna naša zabluda i puna podrška za Ruse koji su došli kod nas i znam da imaju i koncerte i stand-up komediju, često sam i ljubomoran. Oni brže bre napune salu nego ja kad imam neku tezgu. Ili moram da ja na ruskom nastupam. Nije, meni pričaju kolegi iz Makedonije kako tamo puniš pozorište i sve kad dođeš. A, dobro, i obožavaju te. Sad ti pitam nešto. Nedavno su britanski Guardian, Washington Post i ostali mediji objavili da pripadnike civilnog društva u Srbiji špijunira neka država koristeći najmodernije vojne špijunske softvere. Šta misliš da oni mogu, ta neka država, mogu nama da saznaju? Da li su u potrazi za nekim možda novim porno sadržajem ili su zainteresovani za političko delovanje, kako nas nazivaju nas domaćih izdajnika i stranih plaćenika koji otkrivaju njihove afere? Pa ne znam, zanimljivo je to sa prisluškivanjem. Mi smo imali ne tako davno aferu prisluškivanja i to prisluškivanje predsjednika, gde je njegov nekada najbliži saradnik, ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, direktno optužen da je on kontrolisao tu akciju špioniranja. Sećate se sami, velika afera se podigla, Nebojša Stefanović je bio na naslovnim stranicama svih tabloida koji su u rukama ove vlasti, provučen kroz blato i šta se desilo? Ništa. Dakle, jeste nas zezali da je neko prisluškivao predsjednika? Ako ste nas zezali, hoće li snositi neke konsekvence za to zezanje i obmanjivanje javnosti? Ako nas niste zezali, ako jeste Nebojša Stefanović kontrolisao akciju prisluškivanja predsjednika, gde su konsekvence za Nebojšu Stefanovića? Dakle, to je ono što pred par pitanja je bilo, da mogu da kažu ili urade šta god bez straha od konsekvenci, jer im to odgovara u datom trenutku. Ja koliko znam, mogu da se polulegalno i kupi ta oprema za prisluškivanje. Čito sam, skoro je bilo, da li o Ninu ili u Vremenu, u dva nastavka je bio ovaj serijal o tome. I ljudi uglavnom to koriste da prisluškuju svoje žene, muževe, neverne, da li ima ljubavnice. I to funkcioniše tako što ti njemu ili njoj pokloniš novi telefon, ali pre poklanja telefona odneseš ga u to preduzeće
koje ti ugradi aplikaciju za prisluškivanje i ti pokloniš ženi telefon na koju sumnjaš ili mužu koju sumnjaš, izvoli telefon, mašnicom super. Osoba ne zna da sve što ona uradi na telefonu tebi stiže. Tako da prisluškivanje je postalo, ja mislim, jedan sastavni deo naših života. Mene lično da li smeta? Apsolutno me baš briga. Kako govorim javno, kako govorim, isto tako govorim i tajno. Što mislim javno, mislim i tajno. Ja se nalazim sa Sergejem Trifunovićem na Tašmajdanskom parku. On kaže, idemo da pročitamo, ali ostavi telefon tu na stolu. Što da ostavim telefon na stolu? Pusti. I ja sve te ljude smatram paranoicima. Dobro, Sergija naravno smatram paranoikom i bez ovoga. Ali možda i nisu paranoici, što vi kažete. Tako da šta vlast čini sa tim materijalom, ko to sluša? Ja pre svega apelujem da se tim ljudima koji slušaju, koji prate... Da im se pomogne možda. Da im se pomogne. I beneficirani radni staž. Jer koliko je to materijala koji ti moraš nebuloza slušaš od mene, pogotovo od Sergija. E, Zorane, mi organizujemo isto svake godine Beogradsku bezbednostnu konferenciju. I svake godine nas kritikuju iz vlasti, jer hoćemo da pričamo o stvarima koje im, čini se, malo idu na živce. Tako, Kosovu, uvođenju sankcija, Rusiji i tako dalje. A oni baš ne bi da neko drugi, sem njih, priča o tim stvarima. E sad, na primjer, Vulin bi nas zbog toga, kako je rekao u onoj emisiji Hit Tweet, proterao iz zemlje. Zašto oni smeju da pričaju sa vlastima u Prištini, na primjer, a mi ne smemo da ih pozovemo na konferenciju? Hoćemo li saznati nešto što ne smemo da saznamo? Na primjer, ne znam, da Vučić kada ide u Brisel ne jede samo sendviče, da kad je u Briselu ne spava samo na podu hodnika Evropske komisije, nego, ne daj Bože, u krevetu kao neki Šolak, na primjer. Da. I ne samo zašto oni smeju da razgovaraju, da se sastaju javno, ili zašto smeju i na jahtama da se druže sa tim, kako da kažem, predstavnicima neprijateljske strane. Da. Tako da, pa naravno, njihov narativ je samo mi smo patriote, samo mi smo ti koji imamo mandat da odlučujemo o dobrobiti našeg naroda, a ti ako se mešaš u te naše stvari, ti si špijun, strani plaćenik i sve to. Dakle, to je jasan narativ ove vlasti koja svaki pokušaj drugačijeg razmišljenja, ne moram čak nikog drugačijeg, svaki pokušaj kritičkog razmišljenja, postavljanja pitanja, tretira kao ugrožavanje javne bezbednosti, kao pokušaj rušenja poretka, kao izazivanje haosa i tako dalje. To je naravno smešno i budalaština i jedna od stvari koja me najviše nervira u našem radu je to spočitavanje nama da smo nedovoljno patriote, da smo nedovoljno Srbi, da smo autošovinisti, da smo ovo, da smo ono. To je nešto što me najviše nervira jer to je zaista brutalna laž i brutalna zamjena teza. Ja ne vidim viši dokaz patriotizma od kritikovanja negativnih pojava u tvojoj zemlji iz želje da popraviš zemlju u tolikoj meri da tvoja deca, pogotovo ako imaš male, a ja ih imam male, kad stasaju, požele da ostanu u ovoj zemlji. Ja imam lični razlog zašto pokušavam da popravim ovu zemlju, a to je da mi Andrej i Vanja ostanu u ovoj zemlji. Da dočekam da im vidim devojke, žene, da ih dočekam njihove unuke, da ih ne gledam na Zoomu i Skype-u. Dakle, neću prestati to da radim nikad, makar i ne uspeo. Uradit ću sve što je u mojoj moći da popravim ovu zemlju tako da ona postane poželjna za život mladih ljudi i naravno jedna normalna zemlja. Zemlja koja se ne zasniva na laži. Koja se ne zasniva na tome da vi zbog toga što radite vaš posao budete prokazani i to od strane najviših državnih službenika na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. A ako hoćete nešto da kažete, imate neke kanale ograničenog dometa. Interneta i možda neke televizije koja nema nacionalnu frekvenciju, a nema nacionalnu frekvenciju jer je sa perspektive vlasti izdajnička. I Šolakovska, i Đilaskovska, i plaćena, i sve to, sve te dosadne mantre. Tako da to sve se uklapa u kontekst laži na koju pozivam građane da otvore oči, da su svesni da živimo u jednoj laži.
I naša emisija se bori protiv toga. Protiv toga se možemo boriti i izborima, ali građani često imaju pametnije posla. Da, da. Evo, za kraj razgovora, budući da se bliži kraj 2023. godine, da li mogu da te zamolim da izdvojiš top 3 najtragikomičnija događaja na našoj političkoj sceni ove godine, ali da nam kažeš i 3 događaja koje se nisu desila, ali bi voleo da se dese u narednoj 2024. godini. Pa, jedan od najtragikomičnijih događaja je, pa evo recimo Vulin je tragikomičan događaj sve ove godine od kada postojimo, a sada vidimo da on više nije na čelu BIA. Naravno da ne mogu javno da govorim ono što se u čaši zna i što se priča, niti ću to izgovoriti ovom prilikom, ali mislim da prilično ljudi znaju zbog čega Vulin nije na čelu BIA, a to nije samo zbog američkih sankcija, to je prosto neka stvar koja ima veze sa... Čak neću ni to izgovoriti. Ali hoću da kažem da vlast zna da ima u svojim redovima takve ljude koji imaju takve navike i ona ih toleriše. I toleriše dok postane potpuno neizdržljivo, dok takvi ljudi postanu potpuno neupotrebljivi, a onda izvlači neke, kako da kažem, neke procurele snimke, porno, kokainske, nekih poslanika koji nemaju, niti će ikada imati takvu moć i takvu poziciju kakav ima Vulin, koji je, da vas podsjetim, bio ministar unutrašnjih poslova, ministar vojske, ministar BIA, dakle svih bezbednostnih službi na kojima počiva sigurnost ove zemlje, on je bio takav jedan čovjek sa takvim karakteristikama o kojima, ponavljam, neću javno govoriti. To je jedna tragikomična situacija. Dakle, kadrovska politika. Kadrovska politika Vulin. Vojska, policija, BIA. E, to je, dragi gledaoci Srbija, da je Vulin na čelu svih ovih godina tih najmoćnijih i najbitnijih struktura, čoveče, to je zaista Vulinovski. Da, priča meni taksista pre neki dan, kaže, ja volim Vučića, kaže on meni, ali ovi njegovi su grozni. Ja reku, pa kako ga voliš, ko ih je postavio? Ko ih postavi, ne, postoji čovek van Vučića koji postavlja sve, to je ono ko za Slobu bilo priča, ma dobro, Sloba je bio okej, nego ovi Mira, ova njegova Mira i ovi oko njega katastrofa, ali Sloba anđel. Da. Onda sljedeći tragikomični događaj koji bih izdvojio je, recimo, šta bi to bilo, pa ja imam problem da napravim te liste zato što se mi svakodnevno bavimo tim stvarima i onda prosto ne možeš da se setiš toliko tih stvari. Ali evo, ajde, neka bude ova afera pomenuta tog procurelog snimka koja zapravo... Uz, naravno, kritiku bilo koga, kada vidiš, ako plediraš na neku političku funkciju, a baviš se tim stvarima i to izađe u javnost, brate, sam si kriv, Ćaolina, govorim o Miketiću sada. Znači, ne možemo da odvidimo ono što smo videli, a videli smo. To je Ćao politika, bavi se drugim stvarima. To je jedna stvar. A druga stvar jeste, mnogo važnija, da nama predsjednik države na televiziji sa nacionalnom frekvencijom, u hit tweetu, najavljuje da ima nešto vrlo ozbiljno protiv tog Miketića i dobro neka pazi šta priča, jer bi mogao neko da mu postavi neko drugo pitanje, kraj citata predsjednika. Kao Al Capone, otprilike. Miketić, ukoliko već sutra sa nepoznatog broja neko drugi i postavlja vrlo nezgodno pitanje, jel ti mama zna šta radiš? I šalje sliku, imamo šta imaš. Dakle, Ceo snimak izlazi, najavljuje se i nastavak preko Pinka i tako dalje. Dakle, imamo vezu predsjednika države, bezbednosnih struktura, nekih krimi, džimi, ja ne znam, struktura, koje, znači sve je uvezano. Dakle, ucenjivanje, javno ucenjivanje. Imamo nešto, to je nevjerovatno. Dakle, to je još jedan puzzle u toj slagalici laži koja je ova država. I ajde, možda treći utisak, neka bude, šta da bude treći tragikomičan utisak, sada prelistavam. Znate šta, ima tih nekih tih malih pijuna u vlasti koji su prilično benigni, ali su zahvalni za našu emisiju. Takav je, recimo, ovaj Toma Mona. Znate, imamo pojavu takvih likova
koji prosto tu su. Ne bi ti njega sad nešto, kako da kažem, nije mi na istom nivou kao Vulin ili kao onaj Milenko Jovanov ili neki takvi, ali on pristaje na to. I onda čak može da ti bude i simpatičan. Ali na kraju dana, ako ti pristaješ, a nisi, brate, debil, ako pristaješ da budeš deo toga, onda prosto budi svestan da u nekom trenutku će možda biti i konsekvenci tog pristajanja. Eto, toliko bih izdvojio ovom prilikom. Da. A za narednu godinu? Za narednu godinu ja nisam dobar prognozer. Ja, evo, sada nakon ovih izbora, meni žena kaže ti nisi normalan, šta radiš, a ja gledam neki stari film iz 54. crno-beli na Cinemaniji, na dokovima Njujorka sa Marlon Brandom. Crno-beli film. Dok su idu vesti, izveštaj, ovo ono, izborna komisija, ono, ja to više ne mogu. Ja gledam crno-beli film. Da se vratim malo onome što suštinski volim, a to su filmovi, to su knjige, to je umetnost. Ali opet znam da me to neće držati. Koliko već evo sad kad odem na posao, ponovo ću da se naložim i da uočavam laži i neistinu i da pokušavam da se borim. Tako da moja želja za sljedeću godinu jeste da što više, ne samo ja, uživam u suštinskim stvarima koje nas zanimaju, a dok kažem ovo što želim, svjestan sam da ja to neću moći da ispunim. Tako da, volao bih ponekad da pogledam neki stari film, legendarni, ali većinu vremena ću se baviti ovim čime se i do sad bavio. Hvala ti, Zoran. Hvala vama na pitanje.